Učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove kraj maja učestvovali su na sedmom po redu Saboru narodne tradicije koji je održan u Šapcu. Na takmičenju je učestvovalo 17 škola iz cele Srbije u kojima se kao izborni predmet izučava narodna tradicija. Mi smo od početka učesnici Sabora, svake godine, znači naša škola bude na Saboru. Ove godine bio je 21 učenik naše škole učesnik u tom programu. Imali smo nekih 10 minuta programa, 2 plesa, 1 pesmu su deca pevala i pored tog programa imali smo svoj štand, uostalom kao i svaka škola što ima, i na štandu su predstavljeni radovi naših učenika koji uče narodnu tradiciju kao izborni predmet. Štand škole Pinki je bio postavljen na šetalištu u centru Šapca. Zbog raznovrsne i bogate ponude bio je veoma dobro posećen. Prolaznici su stvarno bili oduševljeni izgledom i štanda i izgledom naše dece koja su bila u lepim gradskim kostimima. Onako sve su zadivili kada smo prošli u defileu. Eto, kažem, bili smo stvarno onako ljubazno dočekani i posle celog tog programa deca su bila raspoređena po kreativnim radionicama. Radili su nekih sat i po vremena, opredelili su se da li je to radionica, ne znam, za pekare, voskare, tkače, cvećare i tako dalje. Uglavnom, stekli su eto neka lepa nova iskustva, bilo im je lepo, jedan lep dan su proveli u Šapcu, družili se sa ostalom decom. Radovi učenika škole Pinki, koji uče narodnu tradiciju kao izborni predmet, od sutra pa u narednih nedelju dana, biće izloženi u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi.